Funkcioner srpske liste Bojan Stojanović, 49 godina, preminuo je sinoć iznenada od posledica srčanog udara. Stojanović je bio prvi predsednik opštine Gračanica koja je formirana 2009. godine. Na toj funkciji bio je sve do 2013. godine. Od 2008. godine bio je poslanik u Skupštini na Kosovu i Metohiji. Bojan Stojanović biće sahranjen u ponedeljak u 13 časova u njegovom rodnom selu Dobrotin. Funkcioner srpske liste Bojan Stojanović, 49 godina, preminuo je sinoć iznenada od posledica srčanog udara. Stojanović je bio prvi predsednik opštine Gračanica koja je formirana 2009. godine. Na toj funkciji bio je sve do 2013. godine. Od 2008. godine bio je poslanik u Skupštini na Kosovu i Metohiji. Bojan Stojanović biće sahranjen u ponedeljak u 13 časova u njegovom rodnom selu Dobrotin.